Dobroveče, poštovani gledalci, ovaj Pravac. Šta je to put Srbije ka Evropskoj uniji, koliko je usporen ili ugrožen, na primjer, pregovorima sa Prištinom, na neki način, da li smo uslovljeni u nekim poglavljima ili ne, ali da skratim se uvodom, odmah počinjemo razgovor sa nama večeras direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, gospodin Marko Đurić. Dobroveče. Dobroveče i veliki pozdrav našim gledalcima. Hvala što ste se odazvali pozivu. Ono što jeste jedna od vesti koja je sad najaktuelnija možda kada je reč ne samo o Kosovu nego i našim odnosima sa Evropom, to je najava sutrašnjeg potpisivanja sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Kosova i Evropske komisije. Da kažemo da je Lisabonskim sporazumom Evropska unija postala pravni subjekt, ali tako i sad nije sa svim članicama kao što smo mi potpisivali, nego sa Evropskom komisijom. Šta to znači, na koji način to, na primjer, može se okarakteriše? Za Srbiju potpisivanje ovog ugovora ne znači da je Kosovo država. Za nas ona nikada neće biti nezavisna država, a i način na koji se ovaj ugovor potpisuje govori o tome da je reč o jedinstvenom slučaju. Dakle, ugovor se ne potpisuje sa državama članicama Evropske unije, već se ugovor potpisuje sa Evropskom komisijom kao institucijom. Mislim da sam čin potpisivanja ne znači i momentalno usvajanje evropskih vrednosti, svakako ne znači državnost, a evropske vrednosti su nešto što ne može da se stvori ni izbori jednim potpisom. Mi naravno ne želimo da imamo situaciju u kojoj deo Srbije ima SSP, a deo Srbije nema SSP, tako da u tom pogledu mislim da je veoma važno da se na celoj teritoriji zemlje grade evropske vrednosti, a ovaj ugovor